Nakon 11 kola i 15 osvojenih bodova, fudbaleri Lazarevačke Kolubare u 12. kolu Superlige Srbije dočekuju još jednog teškog rivala, ekipu Novog Pazara, koja je do duela sa Crvenom zvezdom imala 7 vezanih pobjeda. Pred prvenstvenu pauzu duel dva prijateljska kluba biće u znaku osvajanja novih bodova. Dejan Đurđević, šef struke zeleno-crnih, kaže da je bez obzira na kadrovske probleme, tim Kolubare spreman za ovaj susret. Poštujemo njihove rezultate, ali uvek je nekako utakmica pred pauzu, pred prvenstvo, jako značajna. Mi smo korektni, solidni, poslednju utakmicu koju smo izgubili mogla je da bude drugačija. Ono što je najbitnije, imamo kontinuitet igara. Nekad to može da vas zaobiđe u bodovnom smislu, međutim i tu smo vrlo dobri i sa dobrim rezultatom bi bili još bolji pred pauzu koja je jako značajna, treba nam svima. Onako, igrali smo u jednom žestokom ritmu, a nema nas mnogo zbog povreda nekih igrača i tako dalje. Ono što je bitno da imamo malih personalnih problema sa igračima, neki su nas napustili, mislili smo da će neki doći, nažalost, to se nije desilo do kraja prelaznog roka, koji je juče završen, ali sam siguran da ova grupa mladih ljudi koja vrlo posvećeno i kvalitetno radi ima potencijal i mogućnost da izguramo ovo do decembra kako treba, onda i dalje, sad je najbitnije to do polusezone, a prvi korak prema ka tome je utakmica sa Pazarom. Znamo sve od njima, analizirali kako igraju, izuzetna tranzicija, sve utakmice koje su igrali do sad su bili u suficitu, nigde nisu gubili, tako da biće to interesantno, nadam se, pred našom publikom, pozivamo ih da dođu, dobri smo, mnogo nam pomažu, jako dobro igramo kući i nadam se da će nam pomoći. Dejan Stanivuković, golman zeleno-crnih, kaže da postoji maksimalni respekt prema gostima, naglašavajući da su njegovi saigrači spremni za dobru partiju u ponedeljak. Sigurno da se radi o kvalitetnoj i dobro vođenoj ekipi, ali međutim mi treba da gledamo samo nas i da se namestimo za ponedeljak, da to odigramo kako treba. Analizirali smo ekipu Pazara, znamo gde su jaki, gde su slabi i mislim ako svako bude dao svoj maksimum na toj utakmici da ne sumnjamo pozitivne rezultate. Navijači kao 12. igrač pozvani su od strane fudbalera Kolubare da im u ponedeljak od 17 časova daju vetar u leđa i podršku za osvajanje novih bodova. Napominjemo, Kolubare i Novi Pazar igraju ponedeljak na stadionu Kolubare od 5 popodne.